300 čuda, čoveče. 300 čuda. Pitam te kako si. Kakav je? Taj tvoj osjećaj prezasićen. Koji ne podnosiš. Da li i dalje obraćaš pažnje na isprazan, nazovi sadržaj tuđih razgovora. Koji me ne daš. Da te optereću. Grupa odostaješ. Svih narednih pokušaja. Što te nisam videla na ulici. Je li to? Evo, nešto sam sklepala. Čekaj, ću pa čitam. Nešto sam malo sklepala, re. Bez naslova. Kako bre, nema ništa novo? Ili mu to sad dođe kao dobra vest? A one godine je bio baš lep dan. A ja u beloj haljinici, cigovanoj, to mi onda lepo stajalo. Jer mi je bilo svejedno, baš me briga. A bio je moderan konjski rep da se nosi. Mene stalno šišali posle i za kaznu. Tačno znam da sad prstima oprezno prelaziš po papirnoj površini koverta. Iako se to na tvojom licu ne vidi, eto, to je novo. I ko je uopšte ona neotesana osoba koja nam je sinoć dva put, a drugi put uspešno, prekidala razgovor? Nemoj sad
Znaš ti mene, rasejana sam jer je neki glomazni tip prišao iznenada i počeo naglas da voli tu pesmu što sviraju. Slušaj, Skote, obrati se nekom za stolom, tupim udarcem sabrat, tačka. Kad sam konačno obratila pažnju na Skota, shvatim da je imao bradu na onom mestu koje možemo zvati grlo. E, pa ta neotesana, je li mu rod neki? Jer sam ti pričala kako mi stolica često bruji i izrasta u svest o nečijem glasu. Nisam, ne znaš, ne razumeš, ne povezuješ ni sa čim. Epa, zapamti onda samo tako ili ću ja. Tri tačke. Ne pitam te kako si, kakav je taj tvoj osjećaj prezasićenosti koji ne podnosiš. Da li dalje obraćaš pažnju na isprazan, nazovi sadržaj tuđih razgovora kojima ne daš da te optreću i grubo odustaješ od svih narednih pokušaja da preboliš što te nisam videla na ulici. Je li to? To, tako se rađa jedna pesma kod mene.